Dosta je meni toga. Ma šta je torbica? Pa ima dole u Beograd glavu sebi da prosviram. Pa ja ne mogu više to da izdržim. Šta ne mogu? Dragane, šta ti? Pa ne mogu, više se skočit kroz prozor. Šta ću da uradim? Šta ti je, Pa Dragane? šta mi je? Ako mi skinu 40%, ostaje mi 15.000. 14.000 kredit za stan. 1.000 dinara do penzije, u koju ću ići s 80 godina. Sa jednim pilićarem ovde i sa jednim balavcem. Eto šta mi treba. Nemoj, Dragane, jebo. Ma u Grčkoj, bre, Dragane. U Grčkoj Ma se to... nisam bio u Grčkoj. Nisam bio na moru 15 godina. Ma u Grčkoj. Ne znam šta je more. Ma u Grčkoj. 15 godina. U Grčkoj se to radi, A Dragane. šta se radi u Grčkoj? On priča da smo na ravnoj gori, u Grčkoj se to radi. U Spremi Grčkoj to. kriza, brate. Aj jao, pa što odmah ne govoriš u Grčkoj? Šta me puštaš, Daj čoveče? skloni pištolj. Pa nije opasan pištolj, pa... Evo, zakočit ću ga, ljudi. Pa ko da niste vidjeli pištolj nikad? Kada bi se vidio pištolj... Dobro je, čoveče, dragi. Ja sam mislio, ja sam gotov načisto, ja to ne bi izdržao.